Lepa Lukić održala je sinoć u MTS dvorani svoj oproštajni koncert koji je nazvan Lepini putići, po njenom čuvenom hitu koji je obeležio njenu višedecenijsku karijeru. Publika je došla u velikom broju da uživa u Lepinom prepoznatljivom vokalu, a jedna od onih koje su došle da podrže stariju koleginicu bila je pevačica Milena Plavšić, koja nije krila oduševljenje zbog prilike da sluša hitove legendarne Lepe Lukić, a sa nama je podelila svoje očekivanja. Moje očekivanja su da bude veličanstven koncert kao što je uvek bio kada je Lepa Lukić u pitanju. Moja draga koleginica i prijateljica, od srca sam joj došla. Eto, danas sam ovaj dan planirala da dođem, iako je odgođen koncert, zna se zbog čega. I ja se evo radujem, nadam se da će da bude veličanstveno, kažem, kao i što je uvek bilo na svakom njenom koncertu. Milenu smo pitali kojoj se Lepinoj pesmi najviše raduje. Joj, sve njene pesme ja volim. Ona peva sa nekom posebnom emocijom, ima svoj specifičan glas, oni njeni trileri, pravi onaj narodnjak što ja volim. Tako, što god bude pevala, ja ću se radovati. Lepu su podržali i njeni lepisti, koji su njena dugogodišnja fan grupa koja joj vodi društvene mreže i trudi se da isprati svaki njen korak. Ja volim Lepu, porodično smo povezani, doveo sam i ploču da mi ona potpiše i tako, putovao sam punim gasom da stižem tu, da se provodimo zajedno. Bio sam na više koncerta i sad. Lepiste smo upitali kako su primili vest da se njihova Lepa povlači sa muzičke scene. Pa baš nije. Nije bilo baš ono, ali opet Lepa se ne preda, Lepa je jako snažna žena i verujemo u nju. A onda je nakon najave na binu stupila Lepa, koja je na samom početku izrecitovala stihove pesme pisane za nju, te zamolila publiku da joj kažu da li da je snimi. Ovo pitanje je nagrađeno gromoglasnim aplauzom kao znakom odobravanja, a zatim je počeo dugo očekivani koncert koji je započela svojom ličnom kartom, pesmom Kraj izvora dva putića. Hype televizija čestita Lepoj Lukić na sjajnom koncertu i želi joj barem po neki hit kako bi svojim glasom razveselila sve one fanove koji su ostali tužni nakon objave da se povlači sa muzičke scene.